biti ološ, govno smrada. Ne diram ga ja. Da ga ja ovi tvoji gastosi i ovi kule. Ti oprosti ga da ti ću to. Šta je bilo? To se svađaš. Ne, sam ti ja niko da vidiš ti ko sam ja. Nije moglo se sprda s tom nije. Kada dođe? Ne, nećete sad, nećete sad. Sada, nije, nikad, nikad. Ja ne klela. Nije klela, nije klela. Nikad. Ne, klela nije. Klela nije to. A ja neću da se vraćam na to staro, to ću... Jer ja ne gunem. Sad ću da kažem, neću da se mešam u vaš rat, mene to ne zanima. Nije dobro ni ovo što ti kažem i ti njemu, nemojte. Pa ja se neka neću do Božića. Prestanite. Ja ne gunem, on gune, ja se neka neću do Božića. Znači, stvarno... Da plaćeš, bre. Vidi si, ispišaj. Bakterije izbaci sebe, te. Izbaci... naš deo koji hoću da me saslušate vi i gledalci. Ti si tu ispod, no ne ja, bolim. Ljudi, ukućani, zadrugari i dragi gledalci, nemojte dozvoliti u svome životu da vam drugi kroje sudbinu. Vratila prsten sad kao da se opet. Da, vam babe, mame, tate i devojke govore, oženi se, udaj se da mama ili baba ljuljaju unuče, da baba postane prababa, da mama postane baba, kad dođu tim godinama, 50-60 godina pred penziju, da ne znaju šta da rade, pa teraju sina ili ćerke da im se udaju i žene. I da se žene, da bi one ljuljale bebe, da bi one ljuljale... Babci, nemoj da poriješ ti udala iz ljubavi. Boro, ovo je tvoja verba, nema veze s tvojom ženama. Ne, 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 ti razumeš šta ja pričam? Ja pričam o sebi. Pričam o situaciji. Ne, ovo je poučno stvarno. Ovo je istinito. Nikada u životu ne bi dozvolio sebi da ženska osoba u kući, naravno, imam veliko poštovanje prema ženama i uvijek sam to za porodicu i da budem pravi porodičan čovjek i da držim ženu koja malo vode na dlanu s poštovanjem. Ali kada je situacija takva da ti žena, devojka ili da ti drugi kroje sudbinu i da ti govore šta da radiš i da budeš papučar i da ti popustiš svakoj ženi, od toga nema leba. Ljudi, sad su što ovom govorim, znači, što sam primetio i što sam sad... Pa to se i vidi, pa to se... ...za strane ljude koji pričaju. Rede, matura! Reci šta imaš, kud kružiš, oni misle da ti sprda za to. Pokuša mi kurac, to misle da ti sprda. Boro! Hoću da kružiš ti nama, kurac! Ti ne bi sam mjene sazvišao, znate! Ti pričaš priča koju niko ne može, mjene! Do tebe ne mogu da reći, ali ti... Pa ti priča u priče, čoveče, koji su nekako se od tebi reku. Pa kad si slušao, ovako se držao za glavu. Ja sam njemu rekao, ali samo sekundu, da će doći do ovoga... Pitao sam sad tebe na mene, sve ljudi ne mogu da slušaju. Banđija, ljudi su se... Jade! Saška! Ja sam Bori rekao, Boro, ja sam ti prijatelj. Ljudi koji ti kažu da se želiš maco, tjene u cirkus, je bilo te to bolo. Ali ono će da bude zavadan. Ja pričam drugu priču. Ne izaći iz ovih nojivnosti. To košta. Da. To će da imamo problema sa bolovima. Šta je poenta priče? Ako dozvolite da vam drugi vode priču po život. Roditelji, devojka, da vas ona, ako ona vas voli više nego vi nju, da vas ona te da verime ili ćemo da raskrijemo ženime, a ti to ne osjećaš u tom trenutku. Nemojte to raditi jer će biti loš brak. Loše će uticati na decu. Posljedice ćete imati ceo život. I šta će se desiti onda? Sve ste to radili. Zarad čega? Zarad da bi nekome bilo lepo. Slušaj, ja pričam ovo što se dešava u reality, to ima vezi sa spolja. Samo što je to da... Ovo što se meni desilo, verite mi ljudi, da se to dešava i napolju i 10 puta gorih stvari. Otac dođe i kaže, udaćeš se sad za njega ili moraš čerku moju ili sinu, ženi je bre, ili za trudni slučaj. Vidi ga ovaj, vidi ga ovaj čovjek. Ne, pa nemoj da svodiš to da bude sprdnja, nego... Nismo čutali kad si ti pričao. Hoću da objasnim, samo situaciju. Ljudi, bola priča, cijela
što nisi pobjegao, brate, kako liki si? Na podaš obezbiljenje i bežiš kuću, brate, kao što nisi to isto fej. Brate, sam tebe ja dirao, brate. Pusti me da kažem što ja mislim da treba da kažem. Reš ti nisam rekao dok si pričao. Dobro. Reš ti nisam rekao. Boli me kurac. Pa Miljane, pričao. Znam da te bole kurac. Znam da te bole kurac. Ja u realityju, što se tiče, samo da kažem, znaju ljudi da u realityju ne može da bude prava slada, da bude ni prava veridba. To što je reality priča, ja nisam teo ni da ponizim nju, ona je mene ovdje ponizila 10 puta, devojka, mnogo puta i danas sam kažnjen za nešto što je ona trebala 10 puta pre toga da bude kažnjena. I prešao sam preko svega toga. Ja ću da snosim tu krivicu, ja sam kriv, ipak sam muško. I ako Bog da na badnje večer dođem kući, ja ovim krstom se krstim. A ne, ćeš ti nigde. Eto, ona ćeš ti tu. Cela sa tamo izigram ludilo. Devojka koja te voli ne može da ode. Samo da kažem. Ja sad ja se pričam, brate, imam ovo da kažem. Muškarac koji voli devojku neće da je davi. Ne može da ode. Neće da je davi, neće da je maltretira. Ne može da posle situacije kad neko gurate šake za vrat. Ugrožavaju njeno stanje, psihičko-fizičko, da nego će sad barem rječima verbalno da ih odbrani, a ne da ih napada. To je muškarac koji se verbi sam. Ovdje je bilo 10 puta gori situacija, pa ti sa tobom je bilo 10 puta gori situacija sa mnom, ne, sa mnom, da, pa ti niko nije pomenuo, pa ti niko nije pomenuo. Nema veze, samo da kažem. Ja sam bila iskrena i ostavim tome da sam dovolila i volim da još, ali vreme će izreći sve sa sami, da. Samo da vam kažem. Alo, ljudi, mogu da kažem, bre, ne mogu da završim nešto. Pa neću da sedam da se završim sa vremenom. Slušajte ga! Devojka koja te voli ne može da ode u sobu i da sedne na kameru ovako i da plače i da kaže on je nasilnik, on je ovakav, on je onakav. Znači priča sa publikom, skida prsten i kaže niči. Pismu je došla produkcija rekla zbog nasilnog ponašanja. Da, nasilnog ponašanja, da. Ali to se nije desilo, nema veze. Da. Agresiv. Ja sam tip čoveka koji voli slobodu. Koji voli, znači, čovjek sam od trenutka, volim, znači, sprdnju, volim zezanje, volim što ovo, ne vjerujem da sam ovdje ikoga, nek neko kaže, od 35 ljudi namjerno nekoga uvredio, ako sam nekome nešto loše rekao i prešao, ja sam se izvinio. I što što sam imao konflikt, ja ti ni ne gledao konflikt, stvarno, što sam imao s Anđelom i Teodorom, tu meni uopšte nije ni konflikt. Desilo se nešto malo, ta čarkica, ali opet to se nije desilo da smo se mi nešto pretjerano vređali, da smo imali nešto na krnički, to znači sasvim neka glupost, bila nesuglasica i kraj. Nemam ovdje stvarno u kući ništa protiv nikoga, nikome ne želim zlo, takav sam čovjek i to što sam imao taj konflikt, to je izgleda stvarno devojka kriva zato što se možda stvarno i zaljubila. Ja nisam bio za to da stvarno se ja verim s njom i da se ženim, nego da bude čisto. Niko te nije natjerao. Što? Hoću da vam kažem gdje sam stao, samo tačno tako, ali neću tome da pričam. Osoba koja ima 30 godina u guzici se ne može nagovoriti. Priča mi ovdje. Hoću da kažem. Priča. Na nagovor ili sam. To je cijelo rješenje problema. Nema šta ja ni to. Ako meni neko bude pitati. Ali čekaj, ja ne mogu da sam trebao da završim pre minut, ja sam zaboravio glavnu stvar da kažem. Ljudi, to ste mi zaboravili, ja sam glavnu stvar da zaboravio da kažem. To su ti ljudi, Šatro, dobri humani, dobri ekstra, ne žele nagradu. Evo, dobit ćete kurac nagradu, sve ću nagrade ja da uzmem. Ljudima, nemojte na silu da vas ubeđuju mame, tate, babe i verenice da pokleknete po to, moram da se ženim, vreme mi je kasno, a ne osjećate to. Ne, nije me na sve dobro nešto. Nego kažem životnu priču, ovo je kao da se desilo meni, razumeš? U realitiju, to mi je jako drago. Ali mene niko nije na silu, ali su me, ali mi je Miki na primjer govorio, ajde uradi to, to je dobro, radi što. Ali ja sam prihvatio to, kapiraš? Ja sam kriv. Nije niko kriv. Ne krivio nikoga, sve ne krivio. Ne može kriv. Ne, sina, to je savjetovan. Samo da kažem, što mi je jelo? Pa bio... Pa grickalo te! Unutra, ugušite grizo! Tačno tako. I moje brade, ne možeš da se pomiriš sa tim. Tačno tako. Dobro, on je... Ja, da vidite kako je na svoje ja, nego ja sam to hteo da napravim šovu. Ja sam to hteo! A ja sam hteo radi šova, ti razumiješ? Dečko je sve ovo... Znao sam kako ću posljedice imati... Dečko je sve ovo sprdnje šovo, zato što je otkačen, zato što je prsten vraćen zbog agresivnog ponašanja.
Zato tako. I onda je shvatio da me evo što ću posljedić imati, ali nisam verovao da će imati ovolike posljedice. Sašku i moje ime, bit će sreća u životu, neka sluša njih. Ljude koji me pljuju ovdje i maltretiraju me od početka. Nije to... Neka sluša njih. Ova devojka nije zaljubljena, ljudi. Bravo, slušaj ti svoje drugarice. Ja možda jeste, ali ja znam da nije. Kako ljubavi ti pričaš? Samo da kao, ne mogu ti, neću da neću sesti sad vremena, čuješ, ti veruš da neću. Ja neću sesti sad vremena, verujte mi kad dam se drugom reći, ko će da me zostaje? Lako ću staje. Pa ne mogu zaboraviti. Izgubio sam ovaj redostav, kompas sam izgubio. Ova devojka uopšte nije zaljubljena. Ona laže, ona se ne znam što se zakačila za